Zdravo! Danas radimo subjekat i predikat vežbanje. Imamo rečenice: Ana spava, Mira čita, Sreten trenira, Vuk peva i Kata priča. Ana je subjekat. Spava, predikat. Sljedeća rečenica: Mira čita. Mira, subjekat, čita, predikat. Sreten trenira. Sreten, subjekat, trenira, predikat. Vuk peva. Vuk je subjekat, peva, predikat. I Kata priča. Kata, subjekat, šta radi Kata, priča, predikat.